Zdravo narode, ja se nadam da ste vi dobro. Danas ćemo pričati o tome kako da nešto brže, lakše naučite. Ja sam završila pravni fakultet sa visokim prosekom. Na drugoj godini fakulteta imala sam prosek 9.63 i bila sam jedan od najboljih studenata univerziteta, ne samo mog fakulteta. Završila sam takođe i gimnaziju u kojoj sam uvek bila jedan od najboljih đaka i prethodno sam završila osnovnu školu gde sam bila Vukovac. I sad isto spremam nešto, neke ispite dalje, tako da me prosto to inspirisalo da danas napravim ovaj video. Napolju je predivno vreme, ja moram da sedim kući i da učim. I pretpostavljam da ima oni koji, kao ja, spremaju neke ispite ili ste u školi i ovo, odnosno završavate srednju osnovnu školu, pa nešto trebate da naučite. Kako da brže, lakše naučite i savladate gradivo. Ja moram da vam kažem prvo mesto da je bitno da morate da utvrdite koji sistem učenja vam odgovara. Imamo tri osnovna tipa ličnosti i znači jednostavno svi se mi razlikujemo, naš mozak ne funkcioniše na isti način. Dakle, neko će brže zapamtiti nešto tako što će to vizualno će mu biti lakše da pamti ukoliko, ne znam, podvlače neke stranice, zapisuje nešto sa strane, podvlači flomaster neke druge boje, neko će čak moći sve da nauči na času, a neko će morati kao ja naglas da ponavlja sve ono što pročita, da bi jednostavno taj njegov mozak upamtio. Tako da, ako vi možda imate nekog ko sve nauči na času, ne mora da znači da ste vi manje inteligentni od te osobe, već prosto da vaš mozak funkcioniše na drugačiji način u odnosu na mozak te osobe koja sve nauči na času i njoj možda čak i nije potrebno da kući nešto pročita vezano za to gradivo. Prvo imamo taj, eto, vizualni tip ličnosti, to su ljudi koji vizualno pamte stranice, znači podvlače, nešto zapisuju, zatim zapisuju u nekoj svojoj svesti, pa to pa u sebi produkuju i kada dođu na ispit, oni vizualno u glavi imaju sve te stranice koje su prošle. Inače, znači, svi mi smo, kod nas je prosto primet ima određeni tip ličnosti, znači, ali ne možemo da kažemo da potpuno pripadamo određenom tipu ličnosti kada pričamo o učenju. Znači, imamo vizualni, kinestetički i auditivni tip ljudi, odnosno način na koji mi primamo te informacije i možemo da ih reprodukujemo, ali svako od nas je možda, ne znam, 80% vizualni tip ličnosti, 20% je kinestetički ili ste, ne znam, 50-50, sve zavisi prosto od vas. Znači, imamo taj vizualni tip ličnosti, imamo kinestetički tip ličnosti, to su ljudi koji pamte tako što se kreću. I kinestetički tip ličnosti, to su najčešće ljudi, deca, koji, znači, imaju problem sa koncentracijom, ali koji su izuzetno dobri sportisti i koje mesto ne drži. Taj kinestetički tip ličnosti će pamtiti, dakle, u pokretu. Imala sam druga na fakultetu koja je imao izuzetno dobar prosek, ali on je pamtio tako što je išao po sobi, on je prelazio kilometre i kilometre. Zamislite vi, ne znam, krivično pravo koje ima 1500 ili više strana, da vi to učite sve na pamet, tako što prelazite kilometre po sobi i naglas to reprodukujete, ali to je bio jedini način da on nauči tu lekciju. Odnosno, da nauči taj ispit i na kraju on je, dečko ima i visok prosek, ali on je učio samo na taj način. Drugačije informacije do njega nisu dolazile. Znači, mora da se kreće po sobi i da uči naglas. Treći tip ličnosti jeste auditivni tip ličnosti. Ja pripadam tom tipu gde ja moram sve naglas da obnovim. Čak i nekad ja pripadam i ovom kinestetičkom tipu, pa onda, znači, ako nemam dovoljno koncentracije da to naglas obnovim i da to ne pamtim, onda krenem da se šetam po sobi, pa
znači više puta reprodukujem to što sam, naučila, odnosno izgovaram i šetam se po sobi, ja prosto moram tako da radim, ali najčešće mi je dovoljno da više puta samo ponavim znači naglas i da mogu da zapamtim. Znači morate da znate, da vidite kom tipu ličnosti pripadate. Imate, ja sam videla na Krstarici da ima nekih testova na osnovu kojih vi možete da utvrdite, ja mislim da na forum Krstarice ima nekih testova na osnovu kojih vi možete da utvrdite kom tipu ličnosti pripadate, pa na osnovu toga kasnije da vidite da li trebate nešto da menjate u svom sistemu učenja. Znači, ako neko nauči sve na času, ne mora da znači da je on pametniji od vas, već jednostavno na drugačiji način prima informacije od vas. Znači, prvo shvatamo, odnosno utvrđujemo kom tipu ličnosti pripadamo, kad je reč, znači, prosto u primjenju informacije. Na drugom mjestu morate da budete fokusirani na učenje. Ja sam primetila da, eto, na primjer, napolju je lepo vreme, mene sve to privlači, ja bih išla svuda nešto negde, međutim, znači, moram stvarno se fokusiram na to što učim trenutno i potrebno je, meni lično potrebno 2 do 3 dana, da, znači, svoj mozak priviknem na tu neku knjigu, da znači da se fokusiram i da kažem ok, ajde sad, bez obzira što sam ja ne znam nešto čitala u prethodnih nedelju dve, međutim sve vam je drugo prioritetnije, znači potrebno mi je 2 do 3 dana da meni fokus zaista bude na tome što ja učim i da kažem ok, sad mi je to prioritet i da mozak adaptiram pod navodnicama na to što učim. Znači, fokus mora da vam bude na učenju, ne sme fokus da vam bude na to što vi trebate, ne znam, da izađete sa društvom u grad, što nešto trebate da uradite, imate neke druge obaveze, znači vama fokus mora da bude na učenju i morate da imate jasnu želju da želite da nešto da naučite. Ne možete vi sad, pa sve mi je jedno, da li ću spremiti ispit ili neću. Znači, mora da vam zaista bude želja, da imate jak motiv da to položite. Ne znam, ako ste, na primjer, kod nekog advokata i sad trebate položiti pravosudni ispit, posao vam zavisi od toga, pa sigurno ćete imati jak motiv da položite taj pravosudni ispit. Znači, veoma je bitno da vi imate jak motiv za učenje, dakle, da budete fokusirani na to što učite, da vidite kom tipu ličnosti pripadate. I takođe potrebno je da racionalno iskoristite vreme koje imate pred sobom. Što znači da kada vi učite, budete usredsređeni na to što radite, nema interneta, ne znam da li je neko poslao poruku, da li neko nije poslao poruku, ja često isključujem internet i telefon, znači samo se skoncentrišem na to što radim. Dakle, skoncentrišite se na to što učite, neka vam fokus bude na tome i takođe racionalno iskoristite, kao što sam rekla, to svoje vreme na taj način što ćete, ne znam, imate mjesec i pol do tog ispita, podeliti taj period, znači od mjesec i pol, da, znači svakog dana pređete određeni broj lekcija. Naprimjer, jednog dana ću preći, ne znam, 2-3 lekcije, prosto vidjet ćete, znači, kakvom dinamikom učite, ali često se desi da mi je ono prosto nekad kažemo, aha, ma ja ću da naučim 10 lekcija za jedan dan, ma nemoguće je to, znači morate da vidite kojom brzinom vaš mozak može da pamti neke informacije i da budete realni. I ono što jeste takođe, što ja kažem, znači ispit se ne uči zadnjeg dana, ispit se ne uči predzadnjeg dana, ja najčešće ostavim 1 do 2 dana pre ispita, da prosto, znači sve sam to kao naučila što je bilo potrebno za taj ispit i onda samo prelistavam gradivo 1 do 2 dana pre tog ispita i najčešće je potrebno da vam slegnu informacije u glavi i mnogo ćete više znati, znači prosto nećete imati konfuziju u glavi kada izađete pred profesora, već ćete apsolutno jasno odgovarati sve ono čega se setiti, tu ćete baš vidjeti koliko ste vi naučili ili ste mislili da nešto znate, a u stvari ne znate. I takođe će vam se činiti
taj dan pred ispit, da ništa ne znate. Ja kad sam, znači, prvi moj ispit na fakultetu je bila opšta istorija, ja se toliko plašila, ja ništa nisam znala tog dana pred ispit. Ja sam mislila šta je ovo, šta se ovo dešava, znači toliko sam učila, ali ništa nisam mogla da, ničeg nisam mogla da se setim. Međutim, ja sam tog dana, znači, stvarno super prošlo na ispitu, mada je profesor bio onako dosta rigorozan, ali sam se svega setila. Znači, ako dan pre ispita prosto ne možete, imate konfuziju u glavi, to je sasvim normalna stvar, jer imate brdo informacija i potrebno je, znači, ostavite taj jedan dan ili dva pre ispita da ništa ne učite, već jednostavno, ne znam, izađite sa društvom. I takođe, kada sam spremala ispit i sada kada učim, ono što sam primetila jeste da je potrebno napraviti i neku veću pauzu posle, ne znam, 3-4 dana, izađite sa društvom, prošetajte se, a kada učim najčešće tom dinamikom da to bude 45 minuta, 15 minuta pauze ili nekad sat vremena, pa onda isto 15 minuta pauze, sve zavisi. I takođe, ne možete vi, ne znam, učiti jednog dana, ne, eto, 15 sati, drugog dana, ne znam, 15 sati, jer ja znam, znači, kad smo mi spremali ispite na pravnom fakultetu, da je bilo i toga, i, ne znam, očekivati od sebe da vi nedelju dana radite tom dinamikom. Znači, potrebno je jednostavno da, kao što sam rekla, napravite neku pauzu posle nekoliko dana. Ja se nadam da će vam ovaj video koristiti. Možete mi slobodno pisati na moj mail nikoldaniela2012@gmail.com. Ako me do sada ne pratite na YouTube-u, pratite me, i takođe možete pratiti moju Facebook stranicu Daniela Nikolić. Do nekog idućeg videa. Ćao!